Počeo je da igra u pozorištu, na filmu i televiziji, ali i da osvaja prestižne umetničke nagrade. U svojoj 21. godini proglašen je za najboljeg debitanta na filmskom festivalu u Nišu, a u 22. priznanje Stojan Dečerlić za najboljeg mladog glumca. Naš poznati glumac mlađe generacije Nenad Stojmenović pleni iskrenošću, skromnošću i još nekim danas čini se retkim vrlinama. Najviše uloga ostvario je u svom matičnom narodnom pozorištu u Beogradu, a šira publika ga pamti po ulogama u Mješovitom braku i drugim srpskim i hrvatskim televizijskim serijama. Igrao je i u Slatkom mirisu naftalina, Mi nismo anđeli i drugim filmovima. Ima iza sebe čuvenu godišnju nagradu Narodnog pozorišta, nagradu ovog teatra Petar Banićević i druga priznanja, a nedavno je od Udruženja dramskih umjetnika Srbije dobio i prestižnu nagradu Miloš Žutić. Priča Nenada Stojmenovića o Beogradu počinje na sceni Omladinskog pozorišta Dadov, gde je napravio prve glumačke korake, ali i počeo da otkriva svoj rodni grad. Ja sam rođen u Beogradu, odrastao sam u Kovinu u Vojvodini. Da. I neki moj početak zapravo pravog beogradskog života je upravo ovde se desio, u pozorištu Dadov. Jer neko tada je bilo kombinovano, pa malo tamo, malo ovde. I to je to. To je moj neki prvi susret sa pozorištem. Uopšte, nešto što je posebna emocija veže me za pozorište Dadov. Ja sam ovde došao, sad ovde pričam o periodu, čini mi se da je to neka 95. godina. I tada sam se nekako navukao na pozorište, ušao u celu tu magiju. I potpuno je prirodno nekako da po ovu svoju beogradsku priču počnem baš ovde na ovom mestu. Ovde sam prošao prvi taj dramski studio. Upoznao sam mnogo prijatelja sa kojima sam i danas blizak i mnogi od njih su danas moje kolege. Mnogi nisu, ali su opet ljudi koji imaju uticaj i veliki značaj za ovaj grad. Ovo pozorište je nekako prava beogradska emocija i nekako kad pomislim na Beograd, pomislim između ostalog i na pozorište Dadova, jer je nekako nosi taj duh, nosi tu jednu energiju fenomenalnu, nosi taj jedan mladalački duh koji je karakterističan za ovaj grad i karakterističan je za ovaj kraj, pre svega možda za Vračar. Nekako te 90. kada smo mi bili ovde kao generacija, ma koliko bile nesrećne te godine 90. i koliko je bila neka nemaština i materijalno smo bili uskraćeni za mnoge stvari, nismo tada putovali mnogo kao generacija, ali smo nekako bili manje ili više svi u tome isti i manje ili više u tome jednaki. I to je ono što me nekako privuklo u pozorište i kada sam došao ovde osetio sam da puno ljudi iz moje generacije razmišlja na isti način. Nekako smo našli neko duhovno utočište i nekako smo od svega toga što nas je napolje okruživalo pobegli ovde. I živeli taj neki period na jedan potpuno drugi način. Za mene nekako duh grada i šmek grada čine pozorišta, naravno, jer je to nešto što me profesionalno obeležilo, ali pored toga mislim isto tako da kultna mesta kao što su SKC, kao što je KST, kao što je Akademija, isto čine duh jednog vremena i duh jednog grada. To je ono što Beograd čini specifičnim. Mislim da su u tom nekom smislu ono vreme, te 90. su se razlikovali od ovog danas vremena po tome što je danas nekako sve mnogo brže postalo, postalo je materijalno, potpuno se obrušio jedan sistem vrednosti i formirao se jedan novi, koji mnogima od nas ne odgovara. Tako da, eto, to je to. Čitavo to jedno vreme velikih nada. I ono, kada si mlad, okej, ja pričam sa nekom setom i sa nostalgijom o tome i verovatno zato što sam imao toliko godina koliko sam imao, ali mislim opet da je to vreme zaista bilo drugačije. I nekako, ti prijatelji koje sam upoznao ovde, Goran Jevtić, Srđan Karanović, Vanja Eidus, Veljko Jovanović,
kasnije ove generacije koje su došle, Ivan Zekić, Nikola Jovanović, Miloš Biković, to su ljudi nekako koji čine moj život takvim kakav jeste. Tada i evo sada kada smo se nalazili, kako sam razmišljao o svemu tome, Bože, koliko vreme brzo prolazi i kako se stvari dešavaju, a da ni ne znaš kako, vratio mi se i taj prvi dan dolaska u Dado, baš sam imao flashback onako tog uzbuđenja i te audicije i tog dramskog studija. Eto tako. Volio bih sada, ako hoćete, možemo malo da prođemo tu kroz Dado i da prošetamo i sad ovo baš ispred onako, jer to je onako lep ambijent. Well, Mr. Moon was counting backwards. Make the waters ebb and flow. Šetajući teatrom Dado, zastali smo u holu gde su, pored starih fotografija poznatih glumaca koji su tu počeli, ispisana i njihova imena. Nekako se ime Nenada Stojmenovića našlo baš ispod imena Miloša Žutića, po kome je nazvana nagrada koju je Nenad nedavno dobio. Neobična slučajnost, sinhronicitet ili nešto treće, ko zna? Kroz Dado su, kroz generacije, prošle stvarno ljudi koji su kasnije obeležili pozorišni život i kako Beograda, tako i Srbije, stvarno velika imena. Tu je Dara Đokić, Peca, Goran Sultanović, mnoga imena koje ja nisam upoznao ovde u Dado, već kasnije u svom nekom profesionalnom životu. Ali svako tu su i osnivači, Mihajlo Tošić, Jovan Ristić, Momčilo Baljak, Zoran Ratković. To je ono što Dado čini time što jeste stvarno. Nekako ta energija i taj pečat i duh i taj neki bunt koji čini mi se da se ranije nekako tako i manifestovao kroz neku umetnost, kroz neku kreativnost, kroz nešto što je rock and roll danas. Mi se čini da je to sve nekako malo drugačije i malo destruktivnije. Tako da u tom smislu mi je jako drago da sam uhvatio taj neki, ajde da kažem, mislim možda je to iz moje vizure poslednji talas tog nekog duha i života ovog grada. Nekako nema bolje uvertire za jedan pozorišni život nego biti u pozorištu Dado, stvarno. To je jedna posebna stvar i poseban miris i poseban doživlje stvari. Utoliko što Dado traje, stvarno, Dado traje preko 50 godina i dalje generacije koje dolaze, koje ostanu ovde, nekako se vežu, budu vezani jedne za druge i svaka generacija donese neki svoj pečat i nešto što je njima onako karakteristično. Dado je nešto što je obeležilo moj život kasnije, tada nisam znao, ali kasnije je to obeležilo utoliko što sam se ja opredelio za taj neki glumački život i pozorišni život. Mnogo ljudi ovde je bilo, kasnije danas u nekim drugim sferama rade svoj posao, vrlo su uspešni i vrlo, vrlo značajni. Eto. Mi smo imali tako neka zanimljiva gostovanja sa Dadovom. U ono vreme kada smo stvarno bili klinci i tinejdžeri, mi smo gostovali u Budva grad teatru, pa je to za nas onako bila jedna velika i važna stvar. Kasnije, neki ljudi sa kojima sam ovde probao mnogo vremena su bili moji klasići. Evo ga, opet moram da se vratim i na Gorana Jevtića, koga sam pomenuo. Ovde sam ga upoznao, što znači da smo tada imali 15 ili 16 godina, a eto, nekako nas je život uputio i zajedno smo nekako išli kroz to profesionalno početno probijanje pre svega. Danas kada sam dolazio i kada sam razmišljao sam o tome, pomislio sam, Bože, nikad nisam mislio da ću kao biti pitan za kao čitavu jednu epohu. I eto, kao klinac, posebno u tom nekom periodu Dadova, mi smo svoje neko utočište nalazili u tome što smo redovno išli u pozorište, pa smo nalazili neke načine kako da se umuvamo, naravno, da budemo neprimećeni, da ne platimo kartu. Gledali smo predstave u Slovenskom dramskom. Ja sam rekao već, to neke predstave koje su obeležile moj život, nešto gde sam se ja zaljubio pozorište, jeste igrao Miša Žutić. To su predstave pozorišne iluzije Slobodana Ukonskog. Kasnije i drugi neke predstave Jugoslovensko-dramskog, Bure Baruta, u Narodnom je bio tada Konak. Mislim, sve su to stvari koje su uticale na to. Velike mene, stvarno, ja nikad nisam mogao ni da pomislim da ću se profesionalno baviti glumom tada. Nisam zaista ne razmišljao. Opet, kažem, ovo je bilo više neko moje duhovno utočište. Zapravo je mene
na pozorište, ako mogu tako da kažem, navukao moj brat koji je tada već uveliko studirao režiju. I nekako kroz neke razgovore sa njim, ja sam osetio isto potrebu da budem kao, u principu, u tom nekom periodu, u srednjoškolskom, mogu za sebe da kažem da sam bio prilično stiljiv i onako zatvoren i onda je nekako pozorište i scena bio način gde sam mogao da se od toga nekako oslobodim i da iskažem neke stvari na neki drugačiji način. I jeste dao uticaj na to da se ja u mnogome otvorim, da sagledam neke stvari i tako. Ja sjećam se te i ja sjećam se. Nenad nas je odveo i do Fakulteta dramskih umetnosti na Novom Beogradu, gde je završio studije glume u klasi profesorke Biljane Mašić. Nedaleko odatle je kao student i živeo u porodičnom domu u bloku 38. Taj prijemni ja sam položio sa 17 godina. 18 sam napunio tek u užem izboru, tako da valjda u tim godinama čovjek dolazi sa nekom svešću o velikoj važnosti svega toga, ali ujedno bio sam u potpunosti rasterećen bilo kakvog rezultata, kao da li ću ja uspeti u svemu tome. Ne, ja sam došao da pokušam i moja profesorka je kasnije govorila, kao čim sam ti videla sliku, stavila sam sa strane, još kad si ušao i kao kad si progovorio tim dubokim glasom, kao a dečak, sve to onako delalo vrlo zanimljivo. Ja sam imao tu jednu stvarnu energiju, jednu, hajde da kažem, jedno, kažem, iskustvo iz pozorišta Dado, pa sam otprilike znao kako bih to sve voleo da izgleda i kako sam to zamišljao. Desilo se da je čitava moja generacija zapravo bila generacija koja je tek napunila 18 godina, pa niko od nas nije ni završio srednju školu. Desio se prijemni, desio se uži izbor i nekako tu je krenuo taj studentski život u Novom Beogradu. Inače, generalno, čitav moj život je nekako vezan za Novi Beograd. Moj otac je ovde odrastao, završio 9. gimnaziju. Moj deda je zapravo došao ovde kao vojno lice. Živeli su ovde u ovoj Mercedes soliteru poznatom u ovoj 38. bloku. Tako da i moji roditelji su se negde upoznali na ovom Beogradu, čini mi se u hali sportova i sve je to nekako povezano i onda je nekako Novi Beograd nešto što stvarno obeležava moj život. Fakultet ceo pamtim po tome što stvarno sam i dan danas jako vezan za svoje klasiće. To su ljudi koji su meni bliski. Ja uvek kažem, klasići su ljudi koji te poznaju iz perioda kada si bio bubuljičav, znaju sve tvoje slabosti, sve tvoje strahove, sve tvoje velike nade, sve tvoje velike darove i sve tvoje velike mane. Tako da, to je nešto što nosi poseban kvalitet. Mi smo upisali akademiju 97. godine. Završili smo svi, naravno, u roku 2001. 99. ovde smo doživjeli i bombardovanje i početak tog nekog rata. I onda, po svemu tome, pamtim. Kako sam živao tamo preko puta, preko Peščare, u 38. bloku, često sam se vraćao, mislim, i to je bila moja putanja. Ja sam zapravo, stalno govorim da sam grad ponovo video 4 godine kasnije, jer stvarno nismo imali mnogo vremena za odlaske preko mosta. Bio sam vezan, to sam rekao, za moje klasiće, Raša Bukvić, koji je od danas u Francuskoj i ima svoju, pa ajde da kažem, stvarno sad već veliku karijeru i stvarno nevjerojatan osjećaj kada ga vidim danas kako u traileru sa Bruceom Willisom, kako snima Umri muški 5 i igra jednu od glavnih uloga. To je stvarno nevjerojatan osjećaj, a zajedno smo delili sve. Evo, sad sam ti malo pre rekao da smo zajedno klopali toliko puta ove menzi ovde, onako špagete sa hlebom da bi nas držalo što duže i ne znam, sarme. I uvek smo zajedno prelazili preko ove Peščare i išli zajedno tamo ka Novom Beogradu. Mnoge je lepe uspomene poneo iz studentskih dana i mnoge divne ljude sreo na svom fakultetu tih godina naš sagovornik. Po moju klasu je primila profesorka Biljana Mašić. I to je žena koja je zaista obeležila moj život od početka fakulteta pa evo i do današnjih dana. Sada kao moj prijatelj, tada kao moj pedagog. Ona je primila osmoro nas, 97. i stvarno mogu da kažem da smo bili pravi klinici, onako i nezreli. I u principu tih 4 godine zaista njenog velikog rada sa nama, pedagoškog i profesionalnog i svakog, je ostavio veliki trag. Ja kažem velikim delom ono što jesam danas u pozorištu u nekom etičkom smislu i u
i naravno i u profesionalno sam sve zahvaljujući njoj. Ove, naravno, ima tu još mnogo profesora i sve senzacije sa fakulteta su veoma značajne za mene. Tu se nekako uspostavi sve i već negde na trećoj godini ti kao student glume možeš da kažeš i kad te neko gleda možeš da kažeš za tebe e, on će biti glumac, on neće biti glumac. A nekako mi smo kao grupa imali tu sreću da budemo stvarno dobri. Stvarno dobri jer smo se držali međusobno i nikada nismo dopuštali kada jedan poklek nekako drugi ga je uvijek pridizaju i gurali smo zajedno kroz čita taj period. Nenad nas je poveo do kraja u kome je nekad živeo istim puteljkom kojim je i sam išao od svog tadašnjeg doma do fakulteta i nazad. Obzirom se mi se zove Moj Beograd, a ovi kadrovi podsjećaju više na film Predator. I ovo je stvarno jedna divljina. Ali je ova, bukvalno ova staza obeležila taj moj neki put koji je trajao 4 godine. Sigurno od prijemnog ispita pa sve do diplomskog. Ovo je zanimljivo, ovo je potpuno netaknuto. Meni je otac pričao da kad su oni zaselili da je ovo sve isto ovako izgledalo i da je ova zgrada u kojoj je on živeo bila poslednja, da ništa dalje nije postalo od ovih blokova 62, 45 i sve ostalo. Tako da ovom stazom smo se nekako uvijek vraćali i dolazili na fakultet. Tu je stala, sad verujem da je tako i dalje, 73-ka i 68-ica. I često smo bili baš tu, u ovom mom stanu, tu kod moje babe koja još uvijek živi tu. Tu su dolazili i Goran, Raša, ja i tako, ona sad stalno pita za njih i sve to onako čini moje studiranje kompletnim, jer je i ona nekako vezana za njih i stalno pita i tako. Desilo se jednom da sam zaboravio, sećam se neku knjigu, trebao sam da ponesem Orestiju kada smo radili na 3. godini antiku. I onda sam je zaboravio, naravno, Biljana to ne prštam, da rekla, šta, gde ti je knjiga? I sam rekao, pa zaboravio sam, šta, ali baba kući radi Medeju, pa vežba monologije, pa se sećam, Bilo onako stvarno zanimljivih detalja. Nekako ti ljudi i generacijama ispred nas i par generacija iza nas na fakultetu su ljudi koji sada, u ovom trenutku, danas obeležavaju kulturnu scenu ovog grada. To je čudno jer, naravno, nikad ne razmišljaš o tome kada ste klinici i kada zajedno prolazite kroz tu neku fazu. Na mojoj klasi su bili Sonja Kolačević, Bojana Stefanović, Ivana Jovanović, Ana Maljević, od muškaraca Vuk Kostić, Goran Jevtić, Radivoj Bukvić i ja. I to je u principu mala klasa. Kada bi se malo nagurali, stali bi svi tada u jedan Renault 5 koji je Ana vozila. I to je velika prednost, jer kada je mala klasa, nekako uvek bude prostora za neki individualni rad i onako desi se da čitava stvar može da raste. I bili smo stvarno kompaktna ekipa i to je ono što je dobro. Stigli smo pred zgradu u kojoj je Nenad živeo. Ceo taj kraj se dosta promenio za kratko vreme. Promenio se i profil ljudi koji tu žive, kaže. Pa u tom periodu kada smo bili klinci, a nekako i sastav stanovništva je bio drugačiji. To su uglavnom vojna lica. A sada skoro kada sam dolazio, vidim da se to u potpunosti promenilo. To je potpuno drugi sastav. Sada tu ima puno mladih bračnih parova sa decom. To je čitava jedna druga generacija došla. I to je lepo i to je prirodno, pa da se generacije smenjuju, možda to meni bude malo neobično, jel da? Ali opet, i čitav ovaj period života ovde na Novom Beogradu u 38. bloku, ja vezujem opet za te neke 90. i za neki period kada sam ja bio bezbrižan i kada, pa da kažem, uslovno još uvijek sam bio dete, pa
sam nekako stvari doživljavao drugačije. I opet kažem, čitav taj period života tu sa svojim kolegama sa fakulteta, pamtim po tome što je bio period jedne velike nade. Nade da će stvari biti drugačije, da će budućnost biti naravno svetlija, bolja, da će biti pravičnije društvo, što se naravno nije dogodilo i sada evo kada gledam, možda je neki 15-20 godina kasnije, gledam iz potpuno jedne druge vizure, ali mogu samo da kažem da se moj neki intimni doživljaj stvari nije promenio, jer kako god da se okrenu stvari, čovjek mora da stavi ružičaste naočare i nekako da čitav život posmatra pozitivno. Ja se trudim da to kod sebe negujem i nekako mislim da je to neophodno. Mislim da se ljudska dobrota negde trenira i da može da se neguje. I mislim da osobine koje poneseš iz kuće i koje poneseš iz ovakvih nekih institucija gde si se školovao, gde si sticao neka znanja, da moraju da se neguju. Neka skromnost. Često svako od nas ne uspe u tome, ali moramo da se podsećamo i da se vraćamo na te tačke. Novi Beograd generalno ja volim i specifičan je, on nosi opet duh nekog svog vremena. Ja uvek razmišljam o Novom Beogradu kao kraju koji je nastao pod rukama vrednog, radnog naroda Srpske Federativne Republike Jugoslavije i on je stvarno takav. Nekako čitave generacije ljudi su došle, stvorilo ovo ovde, sada se opet kažem promenilo sve to, ali on ima neki specifičan duh, hajde da kažem, radničke klase u onom dobrom, plemenitom, čistom smislu. I to je ono što je lepo kod njega. Danas je on mnogo moderniji, mnogo lepši, mnogo prilagođeniji čoveku više nego što je možda i tada bio. Prepun je igrališta, prepun škola, mislim da je možda čak jedan od najvećih opština u Evropi. Eto, tako. Tako da kada bih birao u budućnosti mesto u Beogradu gde bih volio da živim, svakako Novi Beograd bi mi bio jedan od prioriteta. Nekako spletom nekih okolnosti desilo se to ćemo kasnije otići gde sada živim, a to je na Dorćolu. Spletom okolnosti smo supruga moja i ja tada kupili stan, a sada sam to nekako usvojio kao svoj dom jer je moja porodica tamo i moj sin odrastao u porti crkve Aleksandar Nevski, gde bih volao kasnije da odemo ako budemo imali vremena. Nekako to doživljavam kao svoj dom, jer čovjek posle izvesnog vremena počne da posmatra život i kroz vizuru svoje dece i sa njima naravno počne iznova da odrasta i da posmatra život i kroz njihove oči, što je lepo. Sad ću opet da se uhvatim za materijalno sredstvo, ispadne smo mi bili neka teška socijala, ali stvarno love nije bilo, posebno u tim nekim studentskim danima. U Zemunu je bilo jedno aktualno mesto, ja sad ne znam da li još uvek na tom istom mestu fest, da li još uvek postoje, a tada je bilo mnogo dobro, sad ne znam kako je, i bilo su mnogo dobre svirke, bilo je stvarno dobre muzike, dobrog rock'n'rolla, neki dobri bendovi svirali, pa smo se tamo mubavali. A što se tiče odlazaka preko Brankovog mosta, uglavnom su bili vezani za pozorište, opet kažem. Mi smo se trudili da se umuvamo i tada smo gotovo svako večer provodili u pozorištu. Da li je to Atelje, Narodno ili u Slovensko-Dramsko. Uvijek smo gledali da što više stvari ispratimo, što više gostovanja raznih. To vreme gostovao je britansko pozorište sa Hamletom, sećaš se. Pa smo onda redovno naravno odlazili na svaki bitev, na svaki fest. Valjda i prirodno da čovjek u tom periodu što više želi da upije, što više da sazna, što više raznih stvari. Pored svega toga, moja velika ljubav je muzika, stvarno, i nekako rock and roll pre svega. I ja mogu za sebe da kažem da je neko ko je bio na mnogo različitih svirki, što u Skrcu, što na Tašu, što u KST-u, ali
Eto, gledajući ovu emisiju, baš sam, evo, pričali smo i sad smo pominjali Canetovo gostovanje u emisiji koje meni bilo onako stvarno mnogo lepo i gotovo potresno, koliko to jedno vreme koje je relativno se skoro završilo, koliko je bilo bogato u tom nekom rock'n'roll duhu, nekom stvaralačkom, jer tada su generacije kroz to izbacivale svoje bunte. Pored svega toga, moj neki put odavde se dosta kretao i ka Partizanovom stadionu. Moja velika ljubav je onako i sport i ja stvarno od malih nogu volim Partizan. To je valjda nešto porodično kod nas i moj deda, moj otac, moj brat i ja smo veliki Partizanovci. E, a u detinjstvu, kada smo ovde boravili kod babe, moj brat i ja, sećam se da me brat, koji je 5 godina stariji od mene, moj Peđa, stalno me vodio u halu sportova, koja je isto u Novom Beogradu, pa je ovde nekako blizu nama u kraju. Stalno me vodio na košarkaške utakmice Partizana. I to opet pamtim kao to neko, hajde da kažem, uslovno jugoslovensko detinjstvo, jer sećam se par derbija i sećam se utakmice Partizan Bosna u košarci na kojoj me je vodio. Kasnije hala sportova je ponovo postala mesto gde su se vraćali mnogi veliki bendovi. Mislim da sam posle te one velike ratne pauze prvi put opet otišao na koncert Darka Rundeka tu, na koncert Kud Idiota, opet u halu sportova i tradicionalno smo išli ovaj 14. februara na koncerte Sunshine-a u halu sportova. Pa eto, i po tome nekako ovaj žir za mene stvarno jako, jako važan. Nekako uvek sam voleo, retki su ljudi koji to mogu da razumiju, koji žive u Beogradu, uvek sam voleo kao taj duh blokova. Ovo nisu pravi blokovi su tamo, ali nekako Novi Beograd za mene diše tim nekim duhom, onako, duhom sporta, svuda su uvek košarkaški tereni, najveći srpski asovi košarkaški su potekli kroz Novi Beograd, jer u tom nekom smislu ovo je pravi taj neki, ajde da kažem, afirmativno lep neki geto, onako, igra se basket, sluša se muzika, tako, prati se sport generalno. Darovat ću ti plavo goluba, imaj srca kad zakuca na tvoja vrata. Od 2001. kada je postao deo ansambla Narodnog pozorišta u Beogradu, Nenad Stojmenović je ostvario uloge u Milevi Einstein, Hasanaginici, Višnjiku, Sabirnom centru, Rome u Juliji, Veselim ženama Vinzorskim, Saru Edipu i mnogim drugim predstavama. Trenutno igra u Zlim dusima, Važno je zvati se Ernest i drugim predstavama Narodnog pozorišta. Na sceni ovog teatra zabeležili smo i Nenadovu priču o njegovom pozorišnom Beogradu. Odmah posle diplomskog na fakultetu ja sam postao član Narodnog pozorišta. Moja prva predstava ovde je predstava Mileva Einsteinom u režiji po tekstu Vida Ugnjenović. I to je moja neka prva uloga koja je onako bila specifična. Igrao sam ulogu Tete Einstein se zvao i kasnije krenuo moj pozorišni život u Narodnom pozorištu. Narodno pozorište je nešto što je moj život danas. U pravom smislu te reči, ovo je moja svakodnevica. Ja sam u ovom pozorištu sada već 12 godina i za to vreme sam odigrao stvarno veliki broj predstava. Neke uspešne, neke su bile manje uspešne uloge, ali svakako je ovde nekako krenulo sve da se glumački razvija po mene. Ja sam u ovom pozorištu počeo da sazrevam i često kažem da sam zapravo najtačnije ovde profesionalno pozorišno prohodao. Ovo pozorište danas je nešto što je velikim dijelom i moja porodica. Ja sam ovde stekao veliki broj prijatelja i za mene su uvek ljudi ono što čini jedno pozorište. Ako ljudi čine jedno pozorište, onda ovo pozorište je zaista veliko pozorište, jer mislim da ima puno divnih ljudi koji su, pored toga što su moje kolege u profesionalnom smislu, postali zaista meni bliski prijatelji. Ovo je nekako nacionalni teatar i nekako stub onoga što jeste naša kultura. Ovo pozorište ima najveću tradiciju i prosto to je ono što se osjeća u zaista svakom kutku ovog teatra. Kako na velikoj sceni, tako u klubu koji je opet okosnica nekako našeg unutarnjeg pozorišnog zakulisnog života. Mi nekako čini mi se da imamo zaista mnogo dobar ansambal koji ima razne vrste glumaca u sebi i stvarno možemo da pokrijemo sve.
sve žanrove i možemo da pokrijemo veliki ansambl predstave. U najboljem smislu te reči. Bijelo svjetlo i znanje, pozornice, tupi koraka. Koliko još ima doćaja. Nekako imamo živ duh, imamo bife. Uvijek kada čovjek pomisli na pozorište, pomisli i na bife i kafana jeste nešto što nosi duh jednog pozorišta. U tom smislu, naše pozorište stvarno još uvijek živi taj neki, u najlepšem smislu reči, retro pozorišni život. Mi smo svi manji ili više stvarno bliski i nekako još uvijek se vode lepi, značajni razgovori i nekako za tim šankom gore na četvrtom spratu još uvijek od nas nastaju neke dobre stvari. Nekako brzo prolazi vreme, evo, ja sam ovde od 2001. godine, što će reći gotovo 12 godine. Prosto čovjek se ne okrene, prođe jedna dekada. I sada iz ove neke vizure 35-godišnjaka gotovo, gledam šta je sve prošlo. I prošlo je veliki broj stvari. Prošlo je veliki broj premijera, veliki broj snimanja. Poslali su trenuci kada sam napuštao pozorište, po 6 meseci odlazio, pa se ponovo vraćao. Nekako pozorište je zapravo ono što je bio moj nekako primarni motiv da se bavim glumom. Danas, kada razmišljam o svom poslu, razmišljam kroz Narodno pozorište. Nekako repertoar koji sam ovde igrao i repertoar koji se ovde generalno radi je nešto što odgovara mom senzibilitetu. I sad, kako pratim hronologiju svega ovoga što smo i danas pričali, nekako stvarno, ja sam zaista srećan čovek. Srećan čovek utoliko što kao da sam od gore taknut da budem stavljen u sredinu gde mogu da funkcionišem. Tako sam bio dado, tako je bilo na akademiji, sa divnom profesorkom, sa divnom klasom i ovde sa sjajnim ansamblom i sa ljudima sa kojima stvarno mogu lepo da radim i da razmenjam neku pozitivnu energiju. Mislim da je to najvažnije, generalno u životu, a i u svakoj profesiji, da se iz pravih motiva stvari radi. Da se radi iz neke radosti, iz radosti da se radi svakog dana, da se radi dobro i da se radi iz velike ljubavi. I onda se to nekako i vidi i oseti. Razni periode su prošli. Sada kada pričamo o našem gradu, nekako mogu da kažem to da sam ja ovde na Topčideru služio i vojni rok. Eto. Mislim, i to je bilo u toku, isto već mogu tada već u veliko boravka u Narodnom pozorištu. Bio sam u gardijskoj brigadi, onda sam dobio nekako te dozvole, pa sam igrao uveče predstave, uspio sam da održim taj neki kontinuitet. Eto. I velika i mala scena, Bog pozorište su za mene veoma značajne. I dole, na sceni Raša Plavović je ovde na velikoj sceni, radio sam zaista veliki broj predstava. Nekako, opet kažem, sve ljude koje sam upoznao učinili su da ja budem ovako kakav ja sam danas, sa svim svojim vrlinama i manama. Narodno pozorište, sada, makoliko to zvučalo kao neki kliše, jeste moja druga kuća. Kaput na ramenu, normalna stvar. Novina u ruci, jučerašnji broj. Ne izgledam lijepo, briga me za to. Nenadno se odveo i na balkon Narodnog pozorišta na 4. spratu koji pripada bifeu ovog teatra. Odatle se pruža i divan pogled na Trg Republike i okolne ulice. Sad se nalazimo na 4. spratu Narodnog pozorišta i ovde je taj naš, pa možda onako pretencijozno čuvenog bifea Narodnog pozorišta. Kada sam ja došao 2001. ovde, i naravno i tada je bilo velikana koji neki od njih nisu više sa nama, kao što je pokojni Ciga Jerinić. A danas imamo tu naše velike prvake pozorišta, kao što su Boris Komnenić, Marko Nikolić. To su stvarno sve velika glumačka imena i stvarno za nas mlade glumce tada to je mnogo značilo. To su ljudi od kojih možeš mnogo da naučiš. Neko ja se uvijek trudim da učim i da upijam od drugih ljudi, posebno ljudi koji imaju tako veliko znanje i tako veliko iskustvo. Ali isto tako, ja volim da upijam i znanje i iskustva i mlađih od sebe i ljudi koji sada dolaze u pozorište, jer tvrdim da od njih može mnogo toga da se nekako novog znanja upije. Učim i od svojih drugara, od svoje neke bliske generacije. Tako, ja sam ovde stekao mnogo prijatelja
i jedno kumstvo sa Igorom Đorđevićem, isto sada već mladim prvakom ovog pozorišta. Pored toga mnogo prijatelja, Borisa Pingovića, Nenu Mihajlović, Slobodana Beštića, mislim i da ih ne nabrojam sada, Miloša Đorđevića i sve, sve sa kojima sam igrao i sa kojima se družim. Zaista ova kuća je nešto, ne govorim samo o profesiji, govorim i o nekim ljudskim stvarima i o nekim emocijama. Možda je nešto najlepše što mi se dogodilo, zaista, jer ja po nekom svom, da kažem, sastavu i po nekom svom senzibilitetu, ne znam kako bi se uklopio u neku drugu kuću, opet kažem, osjećam se stvarno privilegovanim što sam deo ove glumačke porodice i što baš ovde mogu da provodim svoje vreme i da sazrevam i da glumački radim. Ovde sam mnogo toga dobio u svakom mogućem smislu, i ljudskom i profesionalnom. Evo, baš ovde, koliko na ovoj trasi i koliko u ovom bifeu, ja stvarno provodim mnogo vremena i nekako čitav ovaj krug, niz Francusku i sada gde ćemo otići dole do crkve Aleksandar Nevski je moja svakodnevica i to je jedna opet vrsta privilegije u toliko što ja stvarno retko sedam u kola, što smatram velikim životnim kvalitetom, posebno u ovom gradu našem gde se stvarno živi sve brže i brže. I prosto, eto, to je moj neki okoliš i to je moja neka svakodnevica. Volim te kad ne pričaš, svom ovom ludim umu, sludnja gubi privid, voljela do kostiju. Uvijek sam se pitao da li ću dobiti svoj neki termin na televiziji gde mogu da iskažem svoje nezadovoljstvo Trgom Republike. I evo, ja ću sad iskoristiti moj svoj minut i da se zapitam naglas zašto je to tako. Zašto mi imamo Tri Republike koji je glavni trg, uslovno trg jer prolazi saobraćaj, glavnog grada koji je asfaltiran. Pritom asfaltiran tako da je sve to ispucano. Kada smo u prošlosti kroz epohe imali trg koji je bio pod kaldrmom, bio je mnogo lepši. Kamo sreće da je to tako i danas. Mislim da to nije mnogo sredstava da se izdvoji. Pritom, eto, volao bih još nešto, kada volao bih za svog života da jednom prošetam pešačkom zonom, opet po mogućstvu iskaldrmisanom od Slavije do Narodnog pozorišta, gde kažem, čoveče, kako je lepo i kako ovde zapravo nema saobraćaja. I mislim da kada se to dogodi jednog dana, ja želim da verujem da će se dogoditi, onda će i Beograd biti nekako prava metropola. Onda svako već jeste sada. Ma koliko ja mislio ponekad, jao, kako bih volao da je ovo mesto ulickanije i ušminkanije nego što jeste, tako onda shvatim suštinu, a suština jeste da je on takav kakav jeste, patiniran i takav kao da je neki južnoamerički grad, u stvari ima svoj neki šmek i zato je strancima nekako lepo ovde, zato se oni dobro osjećaju. Riječe poput bajke, smirjuća godina, ne brini, neko mi pada, svaki trenut godina. Nenad Stojmenović je paralelno sa pozorišnim radom veoma mlad započeo i televizijsku i filmsku karijeru, ali je rešio da se ipak posveti pre svega pozorištu, svoje najveće ljubavi. Pa moj proces u tom nekom profesionalnom smislu je bio prilično kontraproces. Od nekih kliničkih dana i posle fakulteta ja sam tako igrao nekih okolnosti, se prepustio televiziji, ako sam u to vreme već bio u pozorištu, ali naravno televizija kao medij koji je stvarno najzastupljeniji, prosto ljudi prepoznaju čoveka po tome i ja to apsolutno razumem. I ovo je nekako, kako je bila ta u jednom periodu stvarno i medijska popularnost i sve. Ja sam se valjda batrgao svemu tome i nekako se trudio da kažem, ej, pa ne, ja sam pozorišni glumac, ali ja radim kao i velike pozorišne ozbiljne stvari. I posle jednom trenutku, što mojom nekom odlukom, što opet nekim spletom čudnih okolnosti, dogodilo se to da sam ja stvarno krenuo samo u pozorištu. To je naravno došlo u periodu kad dođe neko sazrevanje, kada sam ja nekako posvetio se svojoj porodici. I opet kažem, mislim, to su moje neka dva životna punkta. To je pre svega moja porodica i to je Narodno pozorište. I nekako u svemu tome ja sam se našao i zaokružio i ne nedostaje mi ništa u tom nekom profesionalnom smislu. Naravno, glavno pitanje koje ćete uvijek dobiti na ulici je kad ćeš da snimiš neki film i dobro.
Pre sam, evo, sađem, kao uvek iz neke neprijatnosti sam se trudio da nađem što više odgovora, sad se smislio samo jedan originalno pravi odgovor, nikad. Verovatno nikad i to je najtačnije i najpribližnije rešenje. Soon as I wake up, every night, every day, I know that it's you I need. Prošetali smo i do crkve Svetog Aleksandra Nevskog, gde naš sagovornik često dolazi sa porodicom. Nedaleko odatle i živi sa suprugom i sinom i Dorćol je, kaže, postao njegov dom. Sada već posle ovih 5 ili 6 godina mogu da kažem da sam jako vezan za ovaj kraj. Iz mnogo razloga, eto, spletom okolnosti koje sam već, kako sam već pominjao, moja supruga i ja, kada smo počeli živimo zajedno, kupili smo stan upravo ovde. U zgradi, odakle je počela jedna vaša emisija, to je zgrada u kojoj je odrasla Milena Dravić, čini mi se. Tako da, eto, Dorćol je nešto što sada obeležava moj život. U crkvi Aleksandra Nevski sam se venčao i moj sin Pavle svaki svoj dan provodi ovde u porti, igra se sa ostalom decom i to je onako stvarno lepo. Dorćol je nekako sad u ovom trenutku mogu da kažem za mene pravi Beograd, stvarno Beograd i ljudi koji su odrasli ovde u ovom kraju i ljudi koji žive imaju tu snažnu, jako snažnu lokal patriotsku crtu. To sam u Beogradu možda video samo još kod Zemunaca. Zemun i Dorćol su nešto što onako ljudi kao osnovnu svoju karakteristiku iznose, ja sam odrastao kao rođen sam na Dorćolu, mislim to je okej, super. Meni je to nekako slatko i lepo što ljudi to vole da stave u prvi plan. Vezani su i obično kada odrastu ovde, ovde i ostanu. Eto, opet nekim spletom okolnosti, ali kažem spletom okolnosti, opet kažem nečem promišlju, ja sam tu, kod Narodnog pozorišta, stvarno na 200-300 metara, koja uvek posle predstave mogu samo da se onako sjurim na dole, ako ne ostajem u bitelu, mogu da se sjurim do kuće. Dorćol ima taj svoj šmek, opet kažem, on je sav patiniran i sav je obrušen i onako nije, ne može da se kaže da je ušminkan i ulickan deo grada. A to opet nosi neki svoj šarm poseban. Poseban je šarm po meni i Belonijeva pijaca, koja je stvarno specifična po mnogo tome, po mnogo čemu zapravo, po svom izgledu. Ona mnogo više podsjeća na, ja često kažem, na New Delhi. I onako, to je stvarno nešto što isto nije onako čuvano i nešto što nije renovirano. Pa opet i u tome stvarno, opet moram da kažem, ima nekog svog šarma. Ovde se nalazi moja omiljena ulica u gradu. Za Dositejevu ulicu mogu da kažem da je jedna od mojih omiljenih ulica u gradu. I njom se stalno penjem do pozorišta, ako mi Francusko mnogo bliže, uvek volim da prođem Dositejevom, ona ima taj neki poseban šmek. Volim Skenderbegovu, jer nekako je za mene posebna od sporta. Ja opet kažem, ja volim trčanje i nekako uvek počnem svoju rutu tu, završavam i kod Kule Nebojša. I nekako imam osjećaj da je sada već stvarno onako dobro poznajem. Kada čovjek živi u ovom kraju, kada živi na Dorćolu, nekako u najlepšem smislu te reči mogu da kažem da imam osjećaj kao da živim u nekoj maloj sredini. Stvarno mislim da je ovde nešto što je komšijski odnos, da se negujem. Imamo sjajan komšiluk u zgradi. Čini mi se da poznajem ceo kraj u smislu prodavaca, u smislu ljudi koje svakodnevno srećem, kafiće koji se ovde nalazi. To je uglavnom jedna interna ekipa. Mogu da kažem stvarno onako baš iz kraja i neguje se te neki lep, pozitivan odnos, stvarno. I to je opet nešto što mi godi. Ja sad, već posle ovih 5 ili 6 godina, mogu da kažem, nikad neću biti pravi Dorćolac, u tom smislu, kao ja sam rođen, kao to sam odrastao, ja sam više kao neki naturalizovani. Ali sada kada pomislim na dom, ja pomislim na ovo ovde, jer nekako kroz svoju porodicu ja razmišljam i o ovom gradu, a kako Beograd stvarno mnogo volim, ovo je prvo na što pomislim kad kažem Beograd. To je crkva Aleksandar Nevski koja se vidi s mog prozora, onako to je divno kada čovjek može da ustane i da prvo što ugleda vidi ovako takav jedan lep prizor,
leti, zimi. I u tom smislu se isto stvarno osjećam privilegovanim. Ovo je pravi Beograd i po mirisu i po svemu za mene. Dorćov jeste ono što je stari deo. Ja sebe uvijek doživljam kao neki, ajde da kažem, vojvođansko, beogradsko, vranjanski miks, ima svega i takav je i Dorćov. Mislim, tako nekako taj sudar kultura koji se ovde dogodio jeste ono što ga obeležava. 25. maja je blizu je reka, što za mene stvarno onako umirujuće jako, a blizu je Kalemegdan i same te činjenice da tamo mogu u prirodi da provedem toliko vremena me opuštaju.